U organizaciji udruženja građana Nikete Remezijanski je uz podršku opštine Babušnica na terenima fudbalskog kluba Lužnica organizovana je sedmodnevna škola fudbala koju je vodio bivši fudbaler Partizana i reprezentativac Jugoslavije Albert Nađ. Organizatori su prezadovoljni. Škola izazvala veliko interesovanje. Kad smo planirali ovu školu, neka ideja je bila da se prijavi između 60-oro i 70-oro dece. Prijavilo se i na terenima Lužnice bilo stotinak. Tako da je to i za jedan veći grad impozantan odaziv, a kamoli ne za Babušnicu. I ono što nas naročito sve raduje je njihov entuzijazam, njihovo zadovoljstvo. Nađ ne krije zadovoljstvo što je uključen u ovaj projekat. Ističe i gostoprimstvo domaćina. Ja lično sam oduševljen prvo gostoprimstvom u mestu Babušnica, zatim odzivom dece, što kaže Ana, u jednom periodu od ovih 5 dana došlo nam je sigurno između 90 do 100 što dečaka, što devojčica, da su ono što je mene oduševljeno, da ste posle svakog treninga kojeg smo završili je bilo samo jedno pitanje, a kad je popodne trening, kad ćemo ponovo? To zadovoljstvo, taj entuzijazam koji su oni pokazali da nešto urade u ovom periodu kada znamo svi da su letnji raspusti, da nema toliko zabave u tim manjim mestima. Uspeli smo da im podignemo taj jedan veliki motiv da nešto nauče, da nešto rade i ponavljam još jednom, moje veliko zadovoljstvo je bilo da pored dečaka ima veliki broj devojčica. A devojčice i dečaci koji su učestvovali u ovoj školi su oduševljeni. Imali su šta da nauče od Alberta Nađa. Mnogo sam srećan što je on nama trener, pa učio nas je pa svašta. Učio nas je da za ono što hoćemo da postanemo treba trud. Pa meni je baš super, imam društvo i lepo je. Super je, išla sam i na ranije škole fudbala, ali ovo je do sad najbolje organizovana i nekako najbolje do sad. Nađ juče posetio i Pirot. Ovde ima iskrene prijatelje. Sa Bratislavom Jalkovićem igra u Partizanu, a sa Jovanom Lokijem Stankovićem u reprezentaciji Jugoslavije. O Pirotskom Radničkom priča biranim rečima. Drago mi je pre svega da se Radnički iz Pirota vratio u prvu ligu. Očekujem ga iskreno, nadam se da uz pomoć grada, uz pomoć svih infrastruktura ovde u gradu, da se domogne i Super ligi, jer smatram da je Radnički iz Pirota pre svega jedan veliki klub iz bivše Jugoslavije i da ima veliku tradiciju. Od uvek je iz ovog kraja dolazilo dosta dobrih igrača. Albert Nađ je nedavno stekao A trenersku licencu, radio je u fudbalskom klubu Rakovica, a u narednom periodu želi da stekne i profi licencu. Ako ova škola fudbala postane tradicionalna, u Babušnicu će se sigurno vratiti i narednog leta.